U Aleksandrovu živi po mnogome poseban 90-godišnji pradeda Pera Vranov, koji je od malena voleo stoku. Kao mali, od roditelja je tražio da mu kupe ovcu koju je i dobio nakon puno plakanja i zahtevanja. Sada ima 100 ovih bitnih životinja o kojima vodi računa i dan danas. Upravo su one uticale na njegov život. Te ovce su me zaustavile da nisam nikakav zanatlač. Me je otac krojač, pokojni jedan stric bio berber, jedan šuster, pokojni ujak isto šuster bio. Ćala bio krojevač, to sam rekao. I tako da sam ja volao ovce i ovce i ovce i novce i tako da sam i ostao brza nata. Tako da sam volao ovce i dan danas i tako da uvek sin Ričiće da prodaš, ako ne, dok sam ja živ nema da prodaš, ako ja moram prodaj sutra ovom ako hoćeš. Radio sam u zadrugu 30 godina. Šta ste radili tamo? Bio sam svašta, samo nisam bio direktor, ovako sve sam bio. Bio sam i štala ranije, konje tamo, bio sam i čobanin u godinu. Na kraj kraja bio magaziner i tako da je vreme prolazilo. I tako da sam radio 35 godina i oču penziju. Kako kaže, bilo je lepih i loših stvari u životu. Uvijek se rado seća prošlosti, koja je ovekovečena fotografijama koje gostima uvijek sa ponosom pokazuje. Bogodstvo je najviše, ja to deca imam, što ne kaže da imaš nasledstvo. Mlađim generacijama, pradeda Pera, pun životnog iskustva, poručio je sledeće. Poručio bi da mladi poštuju stare, a stari mlade i tako da nastavu život. Mirniji život na selu, kao i ishrana, samo su neke od stvari koje utiču na dugovečnost čoveka. Sinom se doma se ono vreme i trošilo, nije bilo da uraniš svinče, u 4 mesec ima 100 kilo, onak se ravno godinu dana svinče da ga zakoljaš, da to je bilo prirodno, mislim. Nije jela te mešavine kao danas što jedu, evo čistko kulo, to je bila zdravo rana. Ovo sad sve u lebo strpao se prašak neki, onda se nije trpalo. Radne navike koje je stekao od malena i dan danas ima. Godine za čoveka nikada ne predstavljaju problem, a za njega ne postoje izgovori. Uvijek je tu da pomogne drugima. Oko jutro kad legnem, uvečem nek mozgam, šta ću sutra radim? To mi je bilo uvek u snu, a svako jutro sam u 5 sati radim. S obzirom na godine koje ima, on ne pije lekove, a o svom zdravlju kaže sledeće. Mašinerija još nije dobra, mislim, ne kvari se, još drži. Jednu stvar u životu nikada nije uradio, a želeo je. Ipak, s obzirom na volju i želju koju ima, možda i uspe da ostvari. Uvijek sam mislio u životu, ali to nije se ni ustvarilo da... Mislio sam napraviti neki salaš u životu napolje, da držim te volce. Nije moj. To sam zamislio, ali tako nije, pa sam upet tamo kuću gdje su volce. Samo reči hvale imaju meštani Aleksandrova i šire, o kako ga zovu Super Deki. Ja nikad nisam mu rekao da je da Pera ili čika Pera, jer on je za mene nešto uzvišeno još od detinjstva. Pošto ne živim ovde i radost me je uvek kad ga sretnem, a čim sam ja izišao iz kola, evo i on se stvorio. Mi pričamo o grožđu, o vinu, o vinogradu, o bivšim vremenima i stalno smo nasmijani. Mi, kako je on vedar, tako i ja. I ako je neko uopšte simbol ove ulice, to je on. On je strpljiv, miran, nežan, pažljiv, izuzetno pedantan čovjek. On i u sadašnjim godinama je zadržao iste navike kao kad je počinjao. Njegov radni vek, ko zna koliko će dugo trajati. Ta njegova ambicija ga i drži ovako svestim, razumnim, pametnim. Prema svima je on vrlo nežan i kulturan. Deda Pera je tu i on je sinonim onog lepog detinjstva, mirnog vremena i znatiželje mladosti naše da ispitamo nove stvari. Eto. A inače, on je i dan danas vredan i gledam ga kad vozi biciklu, on je i paži gleda da levo, desno, da nekoga slučajno ne zakači, ne udari, da njega isto, ali kad god dođem,
imamo stalno nešto za razgovor. Od njega sam naučio pažljivost, red, staloženost, jednu lepu brigu o drugima, što danas nije baš svojstveno ovim generacijama. Nesebičnost. Retki su ljudi, kao što je deda Pera iz Aleksandrova. On je pravi primer da godine nisu problem i da čovjek svašta može da uradi ako je duhovno mlad. On je otac dvoje dece, ima četvoro unučadi i troje pravunučadi.